Evo kako ja pravim salatu od rukole. Kupila sam jednu kutiju, ne znam tačno koliko ima grama, ali dovoljno za četvoročlanu porodicu za salatu. Oprala sam je naravno i isekla u grubo, 3-4 puta mahnula nožem i to je sve. Nisam baš snimala detaljno koliko sam sipala sirćeta i ulja, ali balzamiko sirće 3 kašike i 4 kašike maslinovog ulja. Toliko je meni bilo potrebno, mi volimo malo kiselije. Možete postepeno dodavati da procenite da li vam je to dovoljno ili ne. Soli ne treba. Rukola je prilično gorka pa neko dodaje med, ali pošto mi je sin vegan, ja sam odlučila da stavim jednu naranču, to jest pomoranču. Pola pomoranče sam iseckala sitno i stavila unutar salate, a drugu polovinu stavit ću odozgo za ukras. Pomoranča daje divan ukus ovoj salati, potpuno ubija gorčinu, a u isto vrijeme taj šećer koji se nalazi u pomoranči izgubi se, utopi se u salati, salata je predivna. Probajte. Prijatno vam bilo i zapratite me na YouTube-u za još interesantnih i brzih recepata.